Želiš ljubimca, zar ne? Moji džepni ljubimci. Da sanjaš predivne sne. Želiš ljubimca, zar ne? Da sanjaš predivne sne. Želiš ljubimca, zar ne? Kad si sam i kada si tužan i nemaš nikoga svog, tada ljubav tebi svu pruža najbolji prijatelj tvoj, koji bit će uvek uz tebe, bila noć ili bio dan. Da se smeje, s tobom raduje, a to daleko je željebe. U kraljevstvu ljubimaca oni su, a ti veruj u tu magičnu priču. Nema suza u očima, ne, oni da će ti sve, bit će ti prijatelji. Želiš ljubimca, zar ne? Da sanjaš predivne sne. Želiš ljubimca, zar ne? Da sanjaš predivne sne. Želiš ljubimca, zar ne? Kako je ona vrana pobegla? Rekao sam ti da ne treba da joj verujemo. Vratit će se ona, Hraka je previše pametna da bi se okrenula protiv mene. Hvala na komplimentu. Kakve mi vesti donosiš iz grada ljubimaca? Tvoja sestra Ava je nestala, čak ni njeni čuvari ne znaju gde je. Otišli su kod Kornjače da traže savet. Nisam iznenađena, ta stara vreća im je uvek pomagala. Ovo će te iznenaditi, bila je neka devojčica sa njima. Ljudsko biće, nemoguće, nema dece u kraljevstvu ljubimaca. Videla sam je svojim očima, nosila je drugu polovinu srca prijateljstva na svom zglobu. Neverovatno, a kraljevska garda šta planiraju da urade? Traže način da vrate dete na zemlju. Moram da se dočepam druge polovine srca prijateljstva pre nego što ta devojčica ode. Zule, Gorte, idite do grada ljubimaca. Jadni vi ako se vratite bez dijamanta. Pa, u stvari... Ako se vratimo u grad ljubimaca, uhapsit će nas. To je istina. Čekajte da malo razmislim. Zaronite u blato. Ali... Zašto? Zašto? Imam sjajnu ideju. Idemo iz početka. Kornjača je rekla, ako beskonačnost podelite na 2 dela, uvek ćete dobiti beskonačno. A voda koja teče uvek će to i činiti, čak i ako je ono što je bilo veliko sada malo, i ako ono što je ranije teklo sada blista. Ja ništa ne razumem. Zašto mudraci pričaju tako čudno? Zato što treba i malo truda da bi se razumele te reči. Ako se budem još trudio, glava će mi eksplodirati. Kornjača je bila jasna, Keti, ti si rešenje za pronalaženje naše princeze. Ali govorim vam da nemam ideju gde bi princeza mogla da bude. Zar ti baš ništa ne pada na pamet? Da razmislim. Kad je srce prijateljstva slomljeno, ja sam se stvorila ovde. To smo već primetili. Hej! Dakle, ako sam ja ovde, onda je možda princeza zauzela moje mesto u velikom gradu. To ima smisla. Vidiš, Keti nam već pomaže. I ono što je ranije teklo, sada blista. Naravno, mislim da razumem. Šta je Kornjača mislila? Bravo, Keti! Ne može se reći da joj nedostaje inicijative. Da li misliš da liči na Dalmatinca? Tvoje prerušavanje je užasno. Bolje je nego tvoje. Kraljevska garda će nas odmah prepoznati. A da ne spominjem da se osjećam smešno. Pa sigurna sam da si navikao na to. Idemo. Dobro. Hej, ali vas dvojica ste? 2 Dalmatinca, zar ne vidiš? Naravno, Dalmatinci. Hej, praznoglavci, da sam ja na vašem mestu išla bih sporednim ulicama. Misliš da sve znaš? Idemo sporednom ulicom. Već smo to planirali. Kada je Kornjača pričala o nečemu što je ranije teklo, a sada blista, možda je mislila na vodu iz magične fontane. Prvo je tu bila tečnost, ali kada sam ja prešla na ovu stranu, ona se kristalizovala. Možda si u pravu, Keti. Vetar! Delići će odletjeti. Vrlo dobro, magični.
Jel čujete to? To je pesma prijateljstva. Kao da je vetar peva. Šta sada radimo? Sve zavisi od tebe. Da sanjaš predivne sne. Želiš izazovne kad si sam i kada si tužan i nema... Fontana se puni vodom zahvaljujući delićima. Kao da je neka magija. Ako želiš da se vratiš, moraš da požuriš. Da, hajde da Ti požurimo. ne možeš sa njom. Fontana funkcioniše samo za jedno Ali stvorenje. moja vlasnica i ja ne možemo opet biti razdvojeni. Tek smo se sreli. Žao mi je, magični. Ali nije fair. Ne želim da te napustim. Meni je mnogo žao. Ne želim da te izgubim sada kada sam te pronašla, ali moram da se vratim kući jer je moj život tamo. Razumem. Priču, nema suza. Moraš da ideš, Keti. Plašim se da uticaj kapljice neće dugo trajati. Upravo si, ja imam taj isti osjećaj. Obećavam da vas nikada neću zaboraviti. Hvatajte ga! Bez ogrlice prijateljstva ne razumem šta govore. Ostavi srce prijateljstva, Zul! U zamci si! Ne mislim tako. Gorte, hvataj! Šta ćete sada da uradite? Idemo, ne smemo da izgubimo princezinu ogrlicu. Nivo vode se smanjuje. Mela je bila u pravu, moram da požurim. Možda još ima vremena da se vratim kući. Ali ne mogu da napustim magičnog. I kraljevska garda je u nevolji. Ne mogu još da odem. Hajde, magični, šta čekamo? Moramo da pomognemo kraljevskoj gardi. Tako je, polako. U zaklon! Idemo. Skoro smo ih stigli. Stanite! Stanite, lopovi! Sada, Gord, sada! Daj mi to! Bravo! Princezina ogrlica! Srce Ovog puta prijateljstva! se stvarno plašim da je gotovo. Ne, još uvek ima nade. Krilati čuvari! Javljamo se na poziv kraljevski čuvaru Vili. Ona vrana je ukrala ogrlicu princeze Ave. Možete računati na nas. Pažnja! Jeste li čuli to? Nada celog kraljevstva je na našim krilima. Za čast kraljevstva ljubimaca. Idemo! Konačno! Da vidimo koliko ste dobri u slalomu. Imam je! Vaša pomoć je bila dragocena. Samo smo obavljali svoju dužnost. Ali molim vas, dajte ga njoj. Au, to je za mene, jel tako? Vama na usluzi! Zašto uvek toliko viče? Da, ali je vrlo hrabar. Mi smo razmislili i nemamo sumnje. Tvoje čisto srce zavređuje naše poverenje. Zahvaljujući srcu prijateljstva, ti magični možete da se vratite na zemlju i bez pomoći magične fontane. A? Da li si sigurna? Hajde, reci im, Vile. Srce prijateljstva može da ispuni jednu želju. Želju dvoje pravih prijatelja. Čekaj malo. Bez srca prijateljstva kako možete pomoći ljubimcima da se rode? Mi ćemo im pomoći. Vratit ćemo se ovdje kad god smo im potrebni. I Dijamant će tako raditi. Upravo to sam želeo da čujem od tebe, Keti. Eva će pokušati da ukrade srce prijateljstva. I mi ćemo biti spremni za nju. Šta više, pronaći ćemo princezu Avu. Princezu? Naravno, sigurna sam da je ona sada u velikom gradu. Šta onda čekate? Treba da krenete. Šta treba da uradimo? Sada? Samo da izgovorite vašu istinsku želju. Ako je ona iskrena, srce prijateljstva će je ispoštovati. Pa, magični, da li si spreman? Jesam, spreman sam ako si i ti.
Moj ljubimac i ja zajedno zauvek. To je sve što želim. Moja vlasnica i ja, zajedno zauvek. To je sve što ja želim. Uspelo je! Rekao sam vam, zar nisam? Kad si sam i kada si tužan i nemaš nikoga svog, tada ljubav tebi svog pruža, najbolji prijatelj. Ej, već smo stigli. To je moja kuća i naša kuća. A to je moj tata. Upamti, kad želiš da razgovaraš sa mnom, moramo da razmenimo narukvice. I još nešto, za tatu i ostale ljude moraš da se pretvoriš da si običan pas. Okej? Hajde sada da vidimo ko će stići prvi. Hej, tata! Keti! Gde si bila? Išla sam u šetnju i malo sam se izgubila. A ko je ovo? On mi je pomogao da nađem put. Jel misliš da možemo... Ne možemo da ga zadržimo. I ja imam posao, a ti ideš u školu. Psi su obaveza, znaš to vrlo dobro. Hej! Vidiš, on je tako sladak pas. U stvari jeste simpatičan, ali ne možemo da ga zadržimo, zaista. Voleo bih da možemo. Sada kada si ovde sa mnom, nisam više usamljena. Mnogo sam srećna. Biće ti lepo ovde. O, shvatam. Hoćeš da mi kažeš nešto? Hajde, sad mogu da te razumem. Kada ćeš me izvesti napolje? Jedva čekam da vidim veliki grad. Uskoro moramo da počnemo da tražimo princezu Avu. Veliki grad može biti veoma opasno mesto. Sve ulice izgledaju isto ovde. To je bilo blizu. Samo se nadam da se stvari popravljaju u kraljevstvu. Rekla sam vam da se ne vraćate bez druge polovine srca prijateljstva. Sve je Krakina krivica. Moja krivica? Zahvaljujući meni smo otkrili da je tvoja sestra u velikom gradu. Šta me briga za nju? Treba mi druga polovina dijamanta. A zbog tebe ona kod one male devojčice Keti. Recite mi sada kako da zavladam kraljevstvom ljubimaca. Čekaj malo, smiri se. Devojčica je obećala da će se vratiti svaki put kada neki ljubimac treba da se rodi. Šta kažeš? Vraća se ovde. Jel tako? Da, rekla je tako. Onda igra još nije završena. I kada ta devojčica ponovo dođe u kraljevstvo, ja ću je dočekati. Obrada i produkcija Ideograme.